Od 1. novembra počinje sezona sadnje ruža. Da bi te sadnice dale pravi rezultat, kraljicu cveća u svojoj lepoti, potreban je kvalitetan sadni materijal. Ovo je vreme kada se sadnice pripremaju za distribuciju kupcima u rasadniku Topalović u Lipolistu. Kao što vidite, ruže se sada vade iz zemlje. To polako pripremamo, znači, za dalju prodaju koja kreće od 1. novembra. Ruže ove sada koje vidite su trenutno izvađene iz zemlje. One se trape, to jest stavljaju se u pesak, u hladnjaču, koju ću vam takođe pokazati, i one mogu tako ostati, znači, u toku cele zime, pa čak i za prolećnu sadnju, bez ikakvih problema. Znači, vi dobijate i jesenju i prolećnu ružu spremnu za sadnju, lepu i zdravu sadnicu. Izbor ruža zavisi pre svega od vaših sklonosti i onoga što se uklapa u vaš vrt ili baštu, ali nije na odmet ni savet stručnjaka. Mislite koja je, to je teško odgovoriti koja je ruža najlepša, svaka je na svoj način lepa. Kod nas postoje neke ruže koje su najprodavanije, a to su mnogocvetnice, Lavaglut, Nicolo Paganini, Mona Lisa, zatim čajevke su Bacarola, Black Bacara, zatim Julio Iglesias, Šarena čajevka. Svaka na svoj način jedinstvena. Pre svega ne samo lepa, nego jedinstvena. Pored kvalitetnog sadnog materijala, potrebno je da ruže budu zasađene na pravi način. Za sađenje ruža vam je potrebna pre svega lepa zemlja. I ono što kupci najčešće prave grešku pri tome da plitko posade ruže. Ono što morate znati jeste da ruža mora da bude dobro zagrnuta, posebno u tom jesenjem periodu, da joj kalem bude 2-3 cm u zemlji. Znači, ne možete preduboko posaditi ružu, a već ako je plitko posadite, ona će da dehidrira i pitanje je da li će da bude dobra i da li će da se primi. Više o ovoj temi možete videti u našoj emisiji Savremena poljoprivreda, koja je snimana u rasadniku Topalović, a na programu televizije Šabac je u ponedeljak 18. oktobra u 20 sati.